Ćao lepi moji, danas imam jedan specifičan posao. To je jedan kompresor od 4.9, ali tako nešto nisam viđao ja do sada. Znači, kompresor kao kompresor, to je ono klasika, ali ovaj kompresor nije imao onu cev što dolazi vazduh od filtra za vazduh do njega, nego ovdje imao nešto, neku buđu, nisam vidio tako nešto, kao neki predfilter, kao nemam pojma šta je, i to je nekad imalo kao neko sito. To sito gazda izgubio i spalo vremenom uz put, i tu rupa bila onolika da je on uvlačio, znači, šta god ušlo, znači vrapci, komarci, kamenje i prašina. Tako da ovaj kompresor, evo sad da čujete, on umreo načisto. Pa i sad, on ne mrboće uopšte. On te pravi njork, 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 on njork, njork ne pravi. E sad, gazda tražio da kupi nov kompresor, nov nije mogao da naći. Našao ovake polovne, ali polovan je polovan, kakav je, štakav je, to koji zna. E sad, gazda se malo raspitivo, pitao mene, rekao, najbolje da kupimo novu Hilsnu, ako može ovako original, ako ne, kao ono prošli put, ako ste gledali, kad sam ja morao da je drpam na glodalice, da je obrađujem, da je smanjujem, da je i to sve. Međutim, on nije našao nikakvu Hilsnu, ali je našao klip na specijalu. Ovo je prečni klipa 75, ovo je klip 75,5, 75,50, Ika Rike, Kolben Schmidt, 75 u specijali 0,50. E sad, na ovom klipčetu, kao što vidite, kutija bela, nema ovo klipče, nije kršteno. Znači, tu ime i prezime nema, koji to pravi, koji zna, nemam pojma. Ali dobro, Karike Kolben Schmidt piše to, ako još dolazi iz Nemačke, onda to je dobro. Tako da ću ja sad njega da malo remontujem, ali ja sam se potrudio da nađem jednu glavu, jer ovdje sigurno da i ventili otišli, od njih nema ništa. Našao jednu glavu, doduše ona nije nova, ona je remontovana, ali sa novi ventili, kao što vidite. I gazda još kupio i garnituru diktunga, jer ne možete ovdje da raskupusaš i da sastaviš, a da ne staviš nove diktunge. Ako turiš stare diktunge, tu će da curi, da šišti, da svašta nešto. E, sad će mi da radimo remont, znači, ovog kompresora. Sad ću lepo njega da raskupusam, da ga otvorim, da vidimo što ima da se vidi unutra, i to ću i sve sad ja pomalo snimam i pokažem posle obrada i to sve. To vi nisam, koliko sam ja snimao ove godine, ovi filmovi, ovi klipovi, videoje i to, to vi nisam snimao ništa. E sad ću vi snimam i to, da kad neki od vas ima takvu situaciju i to sve, da zna čovjek šta mu je činiti. Znači, nema tu mnogo ti varijante, ili nađeš sve novo, ili moraš to da prepravljuješ, da krabuđeš i tako. Prvo šta ćemo tu da uradimo, to je da uzmemo jedan kirner, i sad s neke strane, nebitno s koje, da čuknemo, kad budemo vratili, da ne okrenemo ovu košuljicu, ovu Hilsnu kontra, jer će mora ponovo da skinemo, neće tamo da stane kad ga bude gazda stavio na motoretu. Pa da ne bi čovjek imao problema, ja to sam navikao kad ne znam nešto sigurno. Ja tu ako uzmem pa čuknem tu i čuknem tu. E sad, pošto mi ovu glavu menjamo, znači ovu glavu, ja ću sad da gledam kako ova glava treba da dođe tako, i ću čuknem i nju. Za svaki slučaj da znamo tu poziciju, jer ove glave mogu da dođu i ovako, a mogu dođu i ovako. Tako da nemamo problema, jer ima ovdje ova buđa, znači ima kako, nije to. Ima onaj novi tip koji, da li staviš ovako, ovako je sve jedno, el kod ovoga nije. Pošto sam ga čukao tu levo desno, sad ću polako da ga stegnem ovdje u stegu. I prvo ću sa ključ 27, da skinem ove priključke, jer ova glava, kao što vidite, ona nema to. Sad će skinem ove priključke, dole, tako, i njih će poslije da vratimo na ovu drugu glavu,
evo tako jedan, evo ovdje već neko čačkao nešto, izgubili gumicu. Znači ovo već neko nešto petljao tu, probao nešto da popravlja, ali nije vodio računa šta radi, dobro će da nađe čiča drugu gumicu i skinemo i ovdje ovaj. Evo tako. I sad skidamo ovu glavu ovdje od ozgo, ključ 13. Jedan po jedan odvrćemo, tako ključom. E? I ovaj tu. I posle uzmemo gedoricu. I samo vr, vr, vr. Odvijemo tako jedan po jedan, sve u krug. Ovu glavu ću da probam da šaljem na mojega prijatelja Ivana u Trsteniku. On tamo čovjek remontuje ove glavi, ove zebancije. Ali prvo ću ga pitam da li ima delovi. Ako ima delovi, evo ovdje ima neki opiljci, ovdje ima koji zna šta sve ovdje nije uvlačio, lišće i to sve. Iskundačio se ventil ovdje, evo tu palo nešto unutra. Jel on je uvlačio, znači uvlačio sve živo, znači nije on to pazio šta vuče. On kad upališ traktor, on vuče, brale, kosec i vač. Tako da ću da kontaktiram mojega prijatelja Ivana, da vidim u Trsteniku šta on kaže, da li to može ova glava da se remontuje, da je ne bacamo. Ako on tamo ima ti ventil da se kupio petoletke, on će to da izremontuje. Sad odvrćemo ove matice, ove navrtke ovdje okolo jednu po jednu. Tako, opa. Evo jedna pala dole, sreća što ovdje nema kokoške, da je neka pokupi. Tako jednu po jednu sve skinemo. Znači to obavezno obeležavajte, pošto ova košuljica ili hilzna kako već, ona znači nije svejedno kako je stavite. Mislim, ona dođe kako god da je stavite, ona dođe, ali poslije kad budete stavili ovo kompresorče tamo na motoretu, onda će bude problem. Onda neće da naiđe tamo tek tako, ako je ono krenuta kontra. Znači, onda tamo će bude problem i onda mora ponovno da se to skide, da se ono zajebava. Zato, prema što skinete, ako niste sigurni kako bilo, čuk, čuk, evo tu kirner i na glave isto kirner i to nema da pogrešite, to tako dođe 100%. E, sad će da izvadimo i ovo. Evo ga, šta je ovdje ulja. Sad ovo ćemo lepo da operemo sve. Ovo klipče će da skinemo. Samo idem, nisam doneo ona klješta Zeger, jer ovdje ima osigurači kao na normalnom klipčetu. Donao sam i ova klješta Zeger, a stavio sam i rukavice. Ovo prljavo, sačuvaj Bože, znate, to crno kad ti uđe pod nokti i u kožu, to ne može da skineš, a kod mene dolaze ljudi non stop na degustacije, će da kažu, bre, ovaj čičak onda radi neke čumurane tamo od ruke, sačuvaj Bože, crne. Tako da, mora da vodi malo računa i na tu higijenu koliko može. E sad, da prenjem s ove strane, pošto tu bolje vidi, i da potrefim ovu, opla, pobeže mi, sad ću da potrefim ovo mnogo sitno, ovdje precizno, evo ga. I sad ovdje uzmemo ovaj izbijač i samo gurnemo, on treba sad izađe rukom, ali ovaj tvrdi pazar, ovaj neće. Znači skinemo mi ovdje ovo za gerče, pa će ga čuknemo. Ovo se ne vidi sad ništa. To toliko crno da se ništa ne vidi ovdje. Evo ga, sad ćemo i tu da ga... Evo i drugo zegerče. Sad će ga vratimo tu. Tako. I mali čuk. Evo ga. Evo, tu je klipnjača. Evo ovo klipče više nije za ništa.
ove ZEGR-ove vraćamo tu klipčetu i to će tamo da vratimo gazde, pa nek on radi s njim što hoće. E, sad ćemo sve ovo malo da operem, to već ću snimim. Jer to kad perem, to je mnogo gadan posao, to je horor, to je pravi horor. Sad ćemo malo da operem ovo što ima tu da se opere. I posle, kad budem počeo da obrađujem košuljicu, to će snimati tamo na strugu, ako to ja, jer ja nemam mašinu specijalnu za košuljice, zove, ali ja to na strugu imam ja tamo caku kako to namestim, pa to kad ga uradim, pa to ispadne, bre, kod iz fabrike. Stavio sam ovu hilznu, ovu košuljicu ovdje u strugu, da nacentriram, ali moram da mi približim malo kameru da vidite šta je ovdje rđao unutra. Kad sam ja oprao, to se vidi sve tako dobro. Ja tako rđavu košuljicu nisam vidio do sad nigde, a zato što ona je vukla, znači, od napolje i kad je padala kiša vodu i to sve. Ja ne znam i ti što su nam pravili taj traktor, što su tako ovo mećali, to je tako bez veze sistem, da to nema nigde. Znači, ovo je nešto van svake pameti, ali to nije moje da ja sad tu da se mešam. Pokušat ću ovdje, ima jedan mali delić, sad ću ih pokazati tu, približim kameru, jedan mali tu delić gdje ću ja da probam da stavim ovaj pipak od ovaj specijalni komparater, da nacentriram, jer ako budem unutra stavljao, to je toliko pojedeno kod je ovo od motora, kod da nije od kompresora. Kod kompresora se to obično malo samo izije, par stoti, dobije samo ovalnost, ali ovo dobilo je ovalnost i strašno nešto. E sad, daj Bože da ovdje izađe na 0,50. Ne znam, Boga mi, ima anzac veliki, možda i oće, ali vidjet ćemo. E sad ću mi približiti malo tu kameru da vidite vi ovdje šta ima da se vidi i da ovo polako nacentriramo i da krenemo polako da bušimo ovdje na meru. I je već, kao što vidite ovdje, evo tu, pogledajte, to tako tanak je ovaj ovdje anzac, ovo površina, ova mala tu, tu sam ja stavio ovaj komparater. E sad će to polako tu, kako da kažem, magnet, samo da ga pomeram unutra, evo tako, i sad ću polako dokrećem ovdje da vidimo šta kaže, baca malo, sad ću ti 500 da malo načukam i da to namestim, da to bude deluks. A pogledajte ovdje šta rđe unutra, samo pomeri malo ovo. Pogledajte, šta je tu unutra rđa, sačuvaj Bože, znači ovo, očigledno ta voda, to što to bilo, evo pogledajte, malo se slika se izoštri, ejte, to tako rđave nisam vidio nikad, ali sad će to da, ovaj sad da sklonimo odavde, da stavimo onaj drugi i da krenem polako s bušenjem. Pre nego što krenemo da bušimo tamo onu hilznu, mi moramo s ovog klipčeta da uzemo meru, da ga prvo izmerimo, da vidimo kakva mu je mera. Evo tako. Aha. I jedan put ovako. Pa kaže, znači imamo još 800 do mere. E, sad sam ja tu tero na nulu i sad ovaj komparater nameštam ovdje na 75-50. Evo tako. Evo ga. Sad i pokažem. Evo ga, nula. Evo ga, nulica. Evo ga, nula. E, i sad sam ja ovdje naštelovao, znači, to je mera, sad ću tamo da bušim do 3-400 do mere, znači ne baš 75-50, nego 74-95-6, kako ono, i onda ću onih 3-400 do mere da ishonujem, jer i ta hilzna mora se honuje isto kao i od motora ovo, znači to sve isto. Nema tu ako to kompresor ne mora, sve mora isto. Ili ovdje makarike, mazajuća, kompresora i sve to. Nacentrirali smo hilznu da ne baca, baca 200, to nije strašno, koliko ona pojedena to nije problem ništa. Stavili smo sad ovaj komparater ovdje da štelimo meru kad budemo bušili, da ne pređemo preko mere, ali
Ovde na strugu moram da namestimo jedan graničnik. Sad ću približim ovde kameru da vidite. Ovaj graničnik je kad budemo sad pustili da se buši unutra, pošto ja ne mogu sad tačno da procenim kad će stigne na kraj, da ne udari nož, da daj Bože, upak nove, sjebaćemo nož odmah. E, zato tu ima graničnik i kad dođe na taj graničnik, dosta, okrenemo na drugu stranu i ono malo što bude ostalo, dobušimo na tu meru, ali to ću da vi pričam kad budemo stigli dotle. Sad da vi pokažem ovde graničnik. To je graničnik i sad on se toko na mesto tu kad nešto ima precizno, recimo sad on buši i kad udari tu, to je kraj, jer ako uđe dublje, će udari upak nove i nož odmah gotovo. E, znači sad, pošto smo sve ovde namestili kako treba da liči, možemo polako da palimo mašinku i da krenemo da pustimo prvo jedan špan, mislim, malo da ono, drpamo da vidimo mere, kako to, pa ako je sve dobro, onda damo na meru, ili iz jedan put ili iz dva puta, sad će da vidimo, i to obradimo prvo u ovu stranu, i posle krenemo kontra, ne diramo ništa ovde na mere, da bude mera ista, i udarimo i drugu stranu, i to je onda sve to pasent. Palimo mašinku, izbacimo iz brzine, tako, sad ovde namestimo nulu i skinemo odmah dve desete pa da vidimo šta kaže. Dve desete malo, aj skinemo tri desete. Sad će da vidimo koliko imamo još do mere. Samo da uzem moj ovaj komparator. Znači ovde kaže može komotno još jedna deseta, komotno još jedna deseta, pa će da vidimo šta kaže. Tako. I sad teramo da buši tamo dok ne dođe na graničnik. I onda ćemo da merimo još jedan put, da vidimo da li će skidamo još malo nožem, koliko još ima ili ćemo da skidemo tamo na honovanje. Sad ćemo da vidimo. Pošto ostaju neke fleke. E tako, e sad će da vidimo da izmerimo da vidimo šta kaže. Ovo pomeramo skroz nazad, tako. Malo dunemo, uzimam komparator. Evo ga tu je. Pa kaže. Ovde kaže od ove stubline nema ništa. Znači, od ove stubline nema ništa.
ima fleku, ima fleku deseta preko mere. Znači sad moramo da vidimo da je pojurimo negde, ako možda nađemo neku polovnu kao što je ova hilznu, ali da bude bolja, pa da tu izbušimo na meru i znači od ove, žao mi je, slaba vajda. Evo, kao što vidite ovde, pogledajte kolika je fleka i koliki je ovde einsatz. Znači ovde ovako ja da ostavim, nema šanse, a ona je već sada, znači, na nulu. Kad budem skinuo to, bit će jedna deseta najmanje u plusu. Još da se honuje, tako da od ove stubline nema ništa. Ovo je trebalo odavno da se radi, a ne sad. Ali dobro, ljudi to nisu verovatno ni gledali, ni vodili računa, ni tom terali, terali, terali. E sad, šta je, tu je, tu je. Kad prekinem sad snimanje, ću uzvatim telefon da zovem tamo moje drugare koji cepaju te motore i te traktore, možda ima neko tu hilznu polovnu, neku da je možda izađe na meru, pa ćemo nju da izbušimo ovu. Ostanite vi uz video, nastavak sledi. Idemo dalje, lepi moji. Stigla mi hilzna košuljica, stublina, koji kako zove, zono kompresorče. Od jednog mog dragog prijatelja prevrnuo sam celu Srbiju, mada Srbija nije velika, nema veze, ali sam je našao. On kaže, mene Čiče, to samo stavi, to se cakli. Jeste se ona cakli, ali ovo je staro, ovo nije novo. Znači, ja ću sad ipak nju da obradim na onu meru, pošto imam i klipče i karike i sve. Spolja izgleda isto koji ovo, znači nema šta, nema nikakve oštećenje, ništa. E sad, šta je sad problem? Sad treba mi ovu košuljicu, ovu novu, da udarimo ovu tačku gde treba, znači isto kao što je nove, jer ovako košuljica kad te pogledate ovako, nije ona baš, kako da kažem, simetrična. Znači ona s jedne strane ima više, s druge strane ima manje, tanje, deblje. Kad je stavite na kompresoru, ako ne vodite računa kako ste je stavili, kad je budete tamo stavili na traktor, ona ima da udari u razvodnu kutiju, ono poklopče i neće da vi dođe. E sad ću da uzmem kirner odavde i da uzmem čekićak i da gledam baš dobro ovde gde je tačka, tačka nam je tu. Znači ona tako otprilike dođe. E, i sad ću tu da čuknem isto jednu tačku, a ta tačka nam je bitna iz više razloga, nije samo da bi mi znali tamo da je vratimo kad budemo vratili, to isto nije problem ništa, ali ima tu još jedan problem, to ću tamo kad budem sad obrađivo na strugu, ja ću vama u jednom momentu da vi kažem još jednu funkciju ove tačke, jer to isto je mnogo bitno, moje kolege strugari, oni će to da odmah razumejući da znaju da je to tako, može drugačije, ali drugačiji neki put nije baš najbolje. Stegao sam ovu košuljicu ovde u strugu, nacentrirao kao i prošli put, ono ste videli već sve, da vam sad ponovno snimam iz početka, sve je isto. Ali, ona tačka, na ove stezne glave ima tu jedna nula. E sad, nula je gore, a i ova tačka ovde je isto ovde gore, kako da kažem, s ovo ćoše od ove pakne u libelu, u nivou. Znači, tačka nam je tu gore, nula nam je tu gore. I sad mi u ove pozicije ćemo da palimo mašinku i polako da obrađujemo ovu hilznu. Graničnik sam namestio ponovo, da ne udarimo slučajno, ne de Bože, ovde u paknove kada ulazi nož unutra. To sam sve lepo namestio. I sada, znači, mi to bušimo na meru, ostavljamo 4, 5, 6 stote, sad koliko već ono, može i 3 do mere za honovanje, i onda okrećemo, pošto ne možemo da izađemo s nožem, smetaju nas pakne, a nemamo taj specijalni alat gde može da se izjedna izbuši, okrećemo ovu stublinu za 180 stepeni i obrađujemo i onaj deo što ostao neobrađen. E sad radimo još jednu proveru ovde, da slučajno paknovi ne udare, nož da ne udare u paknove, šta kaže tu unutra, moram malo da ovo brćem prema meni, evo tako, i sad bacim jedan pogled tu da vidim dokle nož ide, aha, eto mećemo na nulu, evo nula je tu, znači kad ide do kraja nož ne udara
Upak nove i sad slobodno mogu da palim mašinku. Da mašinka krene da uzme zalet i to. I polako da ovo obrađujemo, prvo pustimo jedan malo i onda onim komparaterem merimo da vidimo gde smo i onda ako je sve na mere, frk i gotovo. Pa da uradimo. Pošto ovdje bušimo mnogo precizno, mi ćemo na ovom komparateru da dajemo meru. Evo dajemo odmah, skidamo 0,2 i puštamo lečka. Tako dovoljno i sad ćemo da radimo jednu proveru da vidimo šta kaže, koliko još treba do mere. Svaki put ovaj komparater provjeravamo tu da vidimo da li je nula, jer to hoće neki put i samo da se pomeri kad ga negdje tako bacimo, stavimo i to, ali on se ne baca, on se stavlja nežno kao beba. E, šta kaže ovdje? Ovdje kaže još 12 do nule. Znači, ako će ostavimo 5, to je još 7. E, sad će da skinemo još 7. Još 7 će da skinemo. Pa će da proverimo još jedan put. Znači, još 7. Kaže ovako, 1, ovdje 3, i ovdje 5 i ovdje 7. E, još 7. Tako. Ovo su mnogo precizne stvari, znači ovdje nema jurnjava, nema, znači mora čovjek to da bude celo vreme u koncentracije, jer na brzinu je greška, greška to na brzinu. Pogotovo kad ovako na ove strugove radimo improvizaciju, eto, imamo još 500 do mere. E sad možda pustimo do kraja da tera nož. E, i sad nož tera polako do kraja, do graničnika i onda ćemo hilznu samo da krenemo za 180 stepeni. Udario u graničnik, nema dalje, izvadimo nož iz rupe i malo pus nego gurnemo skroz nazad i malo vazduh ovdje pus da oduvamo ovo. Da? Tako. Sad će da vidimo šta kaže komparater. Znači još 500 do mere. E sad, sada nađemo ovdje nulu. Evo nula je gore. I skidamo ovu košuljicu, tako, da malo izduvam pak nove.
Tako. Nula je gore, tačka je bila gore. Sada mi okrećemo stublinu za 180 stepeni, ali ova tačka mora da bude isto gore u one pozicije gdje je bila i malo pre. Ne sad okrenemo ovako ili ovako, znači samo okrenemo ovako. Vrtenje nema. Znači ako vrtiš, gotova stvar. Znači tačka je opet gore u onem pravcu gdje je bila, evo tako, i malo pre. I sad ovo stegnemo malkice. Zašto tako? Pa nijedan strug nije, mislim možda vi sad nove generacije automatske, ovo svo su precizni u nulu. Ovaj, kad sam ga zadnji put ja provjeravao, kad sam ga kupio, bacao je 200. Ima godinu dana sam nešto radio precizno, sam ga proverio, bacao je, aj recimo 400, znači 200 se još iskerembečio za svih ovih godina. E sad, on sad baca tih 400. Da sam ja sad ovu žuljicu okrenuo na neku drugu stranu, onda ovdje kad budemo sad obradili, će da ima basamak. Znači neće bude, kako da vi pokažem, rupa u rupu, nego bi bilo malo pomereno. E sad, sada, kad budem terao nož unutra, pošto ja sad ne diram meru ništa, to je sve ta mera koja što je bila, kad budem sad terao nož unutra, on tu izlazi malte ne da se ne osjeti taj prelaz. A to ću i pokažem poslije. E sada, sad moramo ovo opet da malo proverimo s ono da nije možda da ne baca, da nije možda krivo, šta znam. Sad mi treba tu jedno, kako da kažem, treba mi jedan pomoćnik. Ona dođe. Treba mi ovo parče gvožđa, stavim tu na klizače i, pošto sad mere više ne diramo ništa, ovo mogu komotno da sklonim i da stavim onaj komparater za centriranje, ovaj mali, kao što smo centrirali prvi put, znači tu ga ubačim na mesto, tako, ovo ne pipamo ništa i stavimo tu, na ovaj pomoćnik, tako namestimo sve i polako to gurnemo u rupe, kao da centriramo prvi put, znači ovo. I sad ovdje da on pipne još malo unutra, da on pipne, evo ga, pipnuo, i sad ja ovo okrenem, da vidim da li baca nešto, e ovdje recimo baca nešto. Baca nešto, sad mi treba onaj plastični čekić, ovaj, i malo ga tu dovedemo u taj centar. Da vidimo što kaže. Koliko sad još baca. Baca još jednu nepunu desetu. Oho, mnogo. Malo i tu. To baš precizno u nulu ne može, ali u 2-3 stote ako baca to nema veze uopšte. U 2-3 stote to ima da bude, to ima da bude bombona, sad malo ga još istegnemo. Evo ga. I još jedan put proverimo šta kaže. Evo tu baca još neki 400, ali to ćemo da namestimo. Evo ga, znači baca neki 200, to nije ništa. Još malo stegnemo. Ne mnogo jako. Milina jedna. Ostavljamo čekić. Znači sad ovo skidamo načisto, za nam ne treba jer nož nismo dirali ništa. Pomoćnika vratimo na mesto. I sada vrćemo nož unutra. Znači sad
ovo kad dođe tamo u obrađenu onu površinu, gotovo. To je to. E, sad ću vamo da približim kameru da vidite vi što ima da se vidi, samo malo da ga izduvam. Ugasio sam mašinu i sad ću vi približim kameru da vidite, znači ovdje uopšte ovo se poznaje da nije iz jednog prolaza obrađeno, ali kad bučite prstom, nema da zapinje u ništa, znači to je 100%, kako da kažem, u centru. Evo ja ću sad da provjerim i komparaterem, ali nema šta da provjeravam, to sam x puta tako radio. Pa da, još 500 za obradu, znači to sam siguran, stavljam ruku u vatru 100%. I evo, pogledajte, znači ovdje sad to uopšte znači nema da pipne ništa, znači to je samo se poznaje da nije iz prolaza prošlo, ali ovdje znači uopće nema basamak, znači to sad ću da skinem i da idemo tamo da ishonujemo. Ne znam da li sam vi nekad pokazao ovu mašinu ovdje, da li smo nekad nešto radili ovdje. Ovo je jedna mašina za ručno honovanje cilindara kao što je ovaj od kompresora, ili recimo od mopeda, ili kočione cilindri, ili čak imam alate ovdje da mogu da honujem i vođice, recimo neki put kad u glave rupa je uža, pa kad nabijete vođicu ona se skupi, e onda vi tu vođicu vadite napolje i ostale koliko ih ima ishonujete malo, ili vam je lakše ovdje nego poslije da je drpatanim rajberima. Mnogo interesantna mašina, radi svašta nešto. Ona ima ovu glavu ovdje, znači troši kamenje isto kao ona honerica što honuje blokove, znači to je ista glava, isto kamenje, samo što ovdje nogom ovdje dajete gaz, a rukom radite ono kao ona honerica onako. Sad ću i pokažem. Znači, sad sam stavio ovdje znači, ovu glavu, ubacujem ovu unutra i širim znači ovo kamenje da pipnu u zidove i ovdje s ovaj imbus ključ blokiram, evo tu i tu, tako blokiram ovo fest, tako, i tu tako, evo ga, i sada kad dajem gas, kad budem uključio mašinu i kad budem davao gas, ona počinje da se okreće i automatski širi ove paknove, pošto sam ja sad samo ubacio bez veze, ja sad ovdje nameštam da samo pipne. Evo tako otprilike. Na ovo ovdje, na ovo strevo izlazi ulje za honovanje. Komparator sam provjerio još jedan put da je na meru. I sada polako, evo, palim mašinku. I krećemo u akcije. Pa i sad. Još malo. Ajde mnogo. Aha. Ja osjećam kada ona popusti malo, mislim kad se ono malo skine, ja dajem još malo gas, to kao kad idete sa traktor sa kola na brdo i onda kako ono ti dajete još malo gas, onda tako se penje uz brdo. Ajde. Sad malo krenemo i sa druge strane. Tako. E, sad će da uzmemo komparator da vidimo šta kaže mera. Još 200, da merimo i ovdje dole. I tu još 200. E, sad će malo da damo tu. Ubacimo u drugu brzinu. Recimo, ako pritisnete mnogo, ona stane, vidite, ona stane. Evo, kad je pustimo, ona se vrti.
ali to tako, ne znam, mašina fina, nema da to ima neku silu da vi otkine ruke, prste, to ne daj Bože, ona ako vi malo jači pritisnete, evo, ona stane. Znači, to mora da imate osjećaj za jebalo vek. Kao da vozite auto na struju. Sad će da vidimo da li smo skinuli one 200. Ma jedima, to nema, to. Majstorija za jebalo vek. Evo ga. Mašinku sad gasimo. A sad ću vam da približim kameru i da vi ovdje ovo, evo tako, teram, da vidite vi da sam ja sad ovo tero na nule, nego prvo malo da obrišem ruke od ovo ulje i da vi približim kameru da vidite vi kako to otprilike izgleda još bliže i to i celu majstoriju. Je ve, kao što vidite, evo tu se daje gas, a evo tu sad ću da vi pokažem, evo komparater, samo da ga bacimo u rupe, evo ga. Znači, to je nula i ovako. Evo ga, nula i ovako. Eto. Nema šta, to je jedna mnogo fina mašina, zgodna. Znači, da to ručno honovanje i to mašina radi za jebalo vek. I da vi kažem, ja sam dosta na njoj, jer nije radio te mopede, te gubačice, svašta, nešto sam bušio kad bilo novo vreme. Sada polako evo bataljujem, ali radim tako kad mi treba, tako mene nešto ovdje za firme, za neki kompresor i to. I evo da vi pokažem, evo ovako šoljica što smo sad završili, kako lepa, a evo je ova tu, ona ovdje ima još 200 do nule. Znači nije na nulu, ali pogledajte kolika fleka, tako da ovdje ima einsatz, znači ovdje vi, i da smo htjeli da izvučemo da bude kako liči, nema šanse, a tako da se ostavi isto ne valja. Zato je ovaj ispala ko bombona i sad krećemo da pakujemo polako ovo kompresorče. Ja sam ovdje u ovo kutiće, u ovu času sklonio ove delove, da mi se ne vuku povde dok nije stigla ova košuljica. Evo ga, ovo će da stegnemo tu. Tako. Sad prvo šta će da uradimo, da mećemo klipče. Ovo klipče, kako god da ga mećete tu, znači on nema veze da li ovako, da li onako. Samo da ne izgubimo ove, evo. Znači ovo klipče, da ga stavite ovako, da ga stavite ovako, to nema veze uopšte. Bitno da je on tu unutra. E sad ću ja ovdje prvo da ubacim s jedne strane jedno ovo za gerče. Tako tu. Da ga metem u rupe. Sad nam treba jedan ovaj izbijač i polako da ga ćušnemo. Tako. I onda malo odavde ga vrnemo nazad. Evo ga. I on je tu škljocnuo, seo na mesto. Još jedan put gledamo šta kaže. Evo ga. Seo na mesto. I sada ćušnemo jednostavno, pošto ovaj ulazi kao pijanu kafanu, samo tako, a i ovdje prolazi isto kao pijanu kafanu, znači nema tu tolerancija, je ubi Bože. Sad ovo stavimo tu u bolcnu i ovdje sad polako, sad samo treba potrefimo tu rupu, valjda ću da je potrefim na pipanje, ako ne moram malo da gledam, možda gledam malo, da vidim gdje je, na pipanje ne može, ali moram malo i na gledanje. Evo je, iz prve, poslije 10 minuta, i sad ovdje stavimo drugo za gerče, da pravi škljoc, s ova finova malova zeger klješta, evo ga, opet malo gurnemo s ovem, tako, i malo tu tako, i sad ne bi bilo loše malkice, da čuknemo malo tu, tako, ne jako, da sedne onaj zeger dobro na njegovo mesto. I s ove strane isto. To ne treba mnogo jako, ali dovoljno kad ga malo puhnete. On sad je seo tu na njegovo mesto, kod da je tu i bio. I sada
Ova klipčica stoji ovdje gore. Evo ga. Stani bre. E, sada stavljamo karike. Karike Kolben Schmidt. E sad, verovatno negdje možda piše i Made in Germany. Sad će da vidimo šta kaže. Jeste, evo. Neustadt, Germani. E, ako to ne stvarno iz tog Neustadta iz Germani, onda je to svaka čast super. Isto gledamo, ima ono topče, znate, top ide uvijek gore. E, pošto ovo nisu mnogo tvrde, to mogu ja i rukama tako da mećem. Šta kaže, di je topče? Evo ga topče. Evo ga topče. I evo ga topče. I ovo topče mećemo tu. Isto malo i rasporedimo tamo i ovamo kao i o sve ostale karike. Nego nisam pripremio nešto malo ulje, jer one treba malo da se naulje, obavezno. I tako da ove kreve rasporedimo, znači na tri strane kao Mercedes ono, da ne budu na jednu stranu, jer onda hoće se desi da tu jednog dana počne da duva kompresor kod je produvo. Malo ulje na prst, tako, ne mnogo, ali dovoljno da podmažemo malo ove karike, jer one će da dobiju kasnije ulje. Ali dok one ne dobiju ulje, da budu podmazane, da ne tare postubline suve, jer to ne valja. Opet gledamo da se nije nešto pomerilo, nije se pomerilo ništa, sve tu. Evo tako. E sad, treba da stavimo i neki dihtung. Iz ove sad kesice, otvaram je ovdje lepo u ovu kesicu i da pronađemo onaj dihtung, nego mora da isečemo ovu pastentu pakovano, evo tako. Evo ga. Svi su tu. Nama treba ovaj četvrtasti, on dođe ovdje dole. Polako ga provučujemo preko ovih karika. Treba sam prvo njega da stavim, ali sad šta je tu je. Ali može sad, nije problem. On je malo širi nego što je klip. Tako. Mic po mic. Evo, samo da prođemo ovu donju kariku. Evo ga. Prošao je i njega mećemo tu. Ovdje možete da stavite i silikona, a i ne morate, jer i one diktuni što su bili tu nisu bili silikonirani, nego samo su bili metnuti tako suvi. E, ja sam površine ovo očistio lepo, izdrpao šmirglom, tako da i da ne stavite silikon, nećete da pogrešite. E sad, tražimo tačku. Eve tačkica ovdje. Znači, sad ovo ide tačka na tačku, ali sad nam treba jedno šrafcigerče kao pomoćnik, jer ovdje u ovom slučaju mi ne možemo da ubacimo klip, pa poslije da ubacimo radi litiju teze banci, to je malo komplikovano, tako da se ubaci, ne kažem da ne može, može, ali da ja ne bi sad rasturio celo ovo kompresorče veze banci sve, ja ću sad polako ovdje da ubacim na majstorski, na neki prostiji način, malo je zaguljeno, ali sad će da vidimo šta kaže. Znači, rekli smo tačka na tačku, i sad idemo od ozgo, znači prvu kariku, malo je gurnemo tako u krug. Evo, prva je ušla. Sad ide druga, isto, znači malo gurnemo s jedne strane šrafcigerem, malo gurnemo s druge strane. Jer ovako šuljica ovdje dole ima toliko veliki jedan konus, znači to je tako napravila fabrika da kad uradite ovako da to ne uštine kariku, nego da ona ćušne unutra. E, malo i tu sada, evo tako tu malo, malo tu, malo tu.
Sad još i treću da navučemo. Evo, i nju ćemo polako da navučemo. To ide mic po mic, polako. Malo levo, malo desno. Uđoše sve tri i sad tu polako vozimo u rikverc da potrefimo ova četiri šrafčeta. Evo ga. Ušao na njegovo mesto. Evo ga tu. E sada, di su nam one matice, da ih privaćamo ovde, znači da ga stegnemo prvo tu dole. Tako. Ovo sad ovde dobro stegnemo, ovi četiri brezona tu što drže košuljicu. Ne treba to ni mnogo jako, ali onako domaćinski. To je M8 ključ 13. E, sada jedna provera, da li se ovo vrti? Ma ide, ovo se vrti kao novo. Sada, šta nam je činiti? Stavljamo ovu glavu. Ovu glavu, ako se sećate, već smo bili, ovu novu glavu, smo već bili, obeležili, znači tačka, tačka, ali prvo moramo da mećemo dihtung. Sada vidimo ovde, od ovi svi, ko je taj dihtung. Ja mislim da to treba da bude ovaj. Jeste. E, tako. E sad ovde ima još jedna caka. I kod ovog, kako da kažem, kompresora i motoreta, kao i kod svakog tamo kad se stavlja diktung glave, bitna je debljina ovog diktunga. Idem po najdigitalni šubler, pošto sam ja sačuvao sam stari diktung, da izmerimo koliki je ovaj diktung presovan, a koliki je ovaj nepresovan, da vidimo da li su oni tu negde ili je baš neka velika razlika. S ovaj digitalni šubler može se meriti dosta precizno. Pa kaže ovako. Ovde imamo 1,4 presovan. A ovaj nepresovan je 1. Znači on je tanji od ovoga. Hajde da vidimo ovi drugi. Svi su 1. Dobro, ovaj nije za to. E sad ja se bojim. Šta sad možda bude tu? Možda bude tu, znači smanjuje se kompresioni prostor i ovaj kompresor ima da pumpa jače, pa i ovaj jedan. Ali stegnut jedan, a ovaj ne stegnut jedan. Ipak ću da stavim ovaj njegov, ovaj novi što smo kupili garnituru. Znači ću da stavim njega. Kompresor ima da pumpa gume, da vodi gazda računa da ne prepumpa, da neka ne eksplodira. Sad ćemo njega tu lepo da namestimo. Isto neće da mažemo sa ništa. Evo tako. I sad stavljamo glavu, znači tačka na tačku. Evo je. Glavu ovako tu gore. I sad imamo ovi četiri šrafčeta. Sad će da uvatimo ovde svaki na svoje mesto. Jedan smo uvaćali, i drugi, i treći, i četvrti. I to sad stegnemo rukom koliko ide rukom, posle ključom onako isto ravnomerno u krug, znači ne jedan više, drugi manje, nego sve ovako otprilike isto. Nego bolje sam uzao onu moju gedoricu, sa njom bi to išlo mnogo brže, ali sad da ne tražim ovde paradionice, pošto vi idu lepo i rukom, mogu je to i ključen tako, evo tako, i ovaj malo, i ovaj tu još malo. Jer stara nije ljudi kad nisu imali te gedorice, te čekartaljke, to su morali sve ključen da stežu, da odvrću, da zavrću, tako da, pošto se ja nigde ne žurim, evo, sad ćemo da završimo kompresorče, sad ćemo vidjeti mi kad ovo sad sve spakujemo, da li ono uopšte brboće ili ne brboće. Jer ako on ne brboće, onda džabe nam posao.
Ali ako brboće, e, onda to je već odrađen posao. E, sad ovih stežemo lepo u krug, jedan po jedan. E, tu, pa sad ovaj dijagonalno tu, ovaj do njega tu i ovaj tu preko puta. E, to je to. Više nemamo potrebe. Tako. E, još jedan provedimo ovaj. E, sad, došao trenutak istine. Aha. Ohoho. Aha, kiku, kiku. E, sad će da vidimo da li on uopšte i radi za nešto. Sad će stavimo tu prst. Aha. A, pa i sad. Prst. Radi. Rekli smo da ovdje fali gumica. Sad idem da potražim tu gumicu, ali ovaj pampur što je bio s ove strane mogu komotno da ga zavrćem. Znači, njega ću tu komotno da zavrćem kako je bio i to sve. A s ove strane u krivinu, ovo koleno, idem da potražim jednu gumicu. Evo ga ključ 27, on je tu. Sam ga pripremio. E, sad malo prekidam snimanje, idem da pronađem jednu gumicu koju imam originalu za ovo, jer ovo ovako bez gumice nije baš dobro. Jeve, našao sam jednu gumicu i to original. Sad ovo ovdje, ovu krivinu, ovo koleno, ovu lulu zavrćemo polako. Isto onoliko koliko bilo i ono mad od prilike. Neću to da završim do kraja, jer to će tamo možda gazda kad bude stavio one skalamere da još malo nju... Jer to tako napravljeno da vi možete ovdje krenete na bilo koju stranu, znači da bude, i onda samo tu kontrirate, i kad kontrirate, on tu ostane, znači, za stalno. Evo recimo tako, i sad ovdje samo kontrirate ovako, opa, tu ima ta gumica i sad ono odavde se pomera, nema kud. Dakle, radi kompresor i to na dva obrtaja, a kad budem na traktor tamo to upalilo motorčar, pa kad to on se malo i on se razređuje i kad se on bude sad razradio i to se, pa to ima ovo kompresor, pumpa, gume, ako ne budu vodili računa ima da pukne guma ili će pukne crevo, nešto će pukne 100%, to ima samo da pršti. E, pa lijepi moji, evo ga, to je to kompresorče. To ima malo njega ulje, to nije izašao kad sam ga pravo, nema veze. Evo, to je to kompresorče, znači ja sam ga sad picnuo, sve tip top deluxe, znači sada može stranka njega komotno tamo da stavi na mesto i ovo je jedan posao, kako da vi kažem, remont kompresora specijala. Šta to znači? To znači da je unutra klip za pola milimetra deblji od standarda, to je specijala, znači on nema drugu, ima samo tu prvu specijalu. Urađen je, znači, deluxe, nema tu šta. To sad vidite ste i sami kako je bilo kad je došao kod Čiče, kako će sad ide od Čiče. Malo sam se u svinju, ono izlazi iznutra još ova ulja, ali nema vede, to će posao peremo i ruke i to sve. Ako vam se sve ovo sviđalo, znači, vi u komentare stavite šta bi se sviđalo, šta bi se nije sviđalo, šta bi se da promenimo i to. Mada ja sam mi rekao da polako bataljujem ovo, ali ovo nisam mogao da propustim. Čovjek došao, zamolio me, prijatelje moji, hajde pomognem čovjeku kako da ga odbijem. Mislim, ja moje drugare nikad ne odbijem, ja znači svakome pomažem 100%. To nema šta. Znači, vi sturite komentare šta bi se sviđalo, šta bi se nije sviđalo. Delite priču, podelite, stavite lajkići, te subscribe-ove, te zebanti, to sve. Ide sad neki tamo period snimanja, malo voćnjaci, malo tu košenje po voćnjacima i to sve, poslije će skupljamo šljive i tu će da ide neka druga sad priča i to sve komendija. Ovdje u radionicu polako bataljujemo, po potrebe ću nekome nešto da izađemo u susret, znači to nešto što je urgentno i nema kudi moje prijatelji, znači svakoga više ne primam, to tamo na zime, na zime će nastavimo dalje kad nemamo šta da radimo, kad sviramo samo Sebastijanu i to. Znači, ostanite u Ščiču, da čujete novu priču, pa se vidimo. Aj pa tako, aj čao!